Ćao, sviđa mi se vaš auto, čime se bavite? Jebem radoznale čime se bavim. Znači, kako vas služi auto? Mater, Izvinite. Pa u čemu je problem? ne znam što ima problem. Aj, mali me si, sine. Možda je perfucna otišla otko. A čime se vi bavite ako nije tajno? Automehaničar. Ajde bre, Pa reći. kako onda ne umete da popravite auto? Sine. Ne može doktor doživi mrtvaca. Pa ne znam. Ja, ovo ti je mrtvac, vidiš. Ajde, mrš! Tebe, gledam, treba ovo poprim. Tebi još dogledamo da se ono. Pa što kupujete Jugo onda? Mrš! Jebe. Ćao, Dobar dan. sviđa mi se vaš auto, čime se bavite? Hvala, ja sam ekonomista. Knjigovođa u jednoj firmi, da. Knjigovođa u firmi ekonomista po struci, da. A zašto baš Jugo? Pa prvo hvala što vam se sviđa, moram da kažem, retko kome se sviđa, ali ja sam jako zadovoljan. Zašto baš Jugo? Pa evo stručnog stanovišta moram da vam kažem prvenstveno. Vodim se kao ekonomista, vodim se parolom kupujmo domaće, jel te? Mislim, svi mi bi trebali da se vodimo parolom kupujmo domaće, znate kako, jer kriva naše proizvodnje će u tom slučaju da raste, što je dobro za privredu naše zemlje, ako me razumete. Sad što se tiče potrošnje goriva ovog automobila, ona je pa onako osrednja, ali optimalizacijom troškova mogli bi da svedemo potrošnju goriva na jedan vrlo razuman nivo, ako me razumete. Na vrlo razuman nivo. To je sa stručnog stanovišta. Sad dolazimo od onoga, ako me razumete, vi ste mlađi čovjek, pretpostavljam do onog nostalgije, razumete me, ako se sećate stara Jugoslavija, pa vi sednete sa svojim roditeljima i pravac more, da li ćete negde crnogorsko, hrvatsko primorje, nije ni bitno. I znate, ono kada vam se zaustavi auto negde na sred puta, ne radi, pa ćali izlazi, pa popravlja, pa neće, pa da li ga šlepuju, da li ga ne šlepuju. A i dan danas, ili sad mi je nebitno da li će to da bude Fiće ili Jugo, uglavnom jedan ta dva giganta, kragujevačka giganta, s njima smo išli na more, sećate se. I ne znam, ako me razumete, danas kad je napolju plus 38 kao što danas, baš je toplo, vruće je vama, pretpostavljam, a u Jugiću vam je još toplije, razumete, ili kad je zima, ne daj Bože, kad je zima, pa znate, ne može... Doviđenja, hvala vam puno. Ne može da upolja, ali vi ga krešete, pa dok ne krene, a kad krene, onda malo zagreje, znate.